Pa da, čekaj, bre, ne reći tamo. Давай. A neću da slučale, ne mogu glasovati. Je video? Aha. Evo ga ovaj Zaki u krupnom planu. Sad ovako. Sad ovako. Sad ovako. Ma sad ovako, ja velim, čujte, ja. Ovo bakra isto, evo. Znači još kućima bakra. Jedno bi tako i vrede, ovo je. Pijemo, je to moji normalni. Vandaliza. Kakav si vandal? Što ti to treba? To je samo bravo si. Gladujem što jedno. Šta je tako džubre, bre? Kakav si ti huligan? Vidi se da je Marinac, brate. Blue. Upiši, molim te, u dnevnik upiši ovaj nedolično ponašanje. Biće blue kad ga namlozimo. Neću izmeniti. Bravo, valja ne. Tako vataj ga malo ovaj snim. Sad ti izvadi malo mladi snim. Ovaj trun je čisto sa njega. Ljuštimo se. Kaži ti malče neku pamet. Pa igraj onako debelno, što znaš. Ajde, ajde. Nema džiće, nema proizvodnji. Nema džiće, nema. Da sada padne jebote. Nema džiće, nema. Sad ja znam što sam nema. A? Zaki? A sigurno nešto pametno se sjetio.